promenila. Danas ume da brine o sebi. Lista Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane je lista za budućnost zemlje i sigurnost građana. Kao što i predsednik rekao, Srbija je njegova ljubav, a građani naša najveća snaga. Molim vas, pozdravite predsednika Republike Srbije, Aleksandra Vučića. Sekund sam se, Krkobabić Milan je govorio, prekinuo sam te Milane napolju, bilo je mnogo ljudi ispred koji su te slušali, a čuo sam da mi pretiš kako ću da uteknem negde pa ćeš da me stigneš, da nešto tražiš, pa sam morao da te prekinem napolju na sekundu. Pozdravimo onaj silni narod ispred hale, hvala Piroćancima, hvala ljudima iz celog Pirotskog okruga, Dimitrovgrada, Babušnice, Bele Palanke. Ja ću da govorim nešto drugačije od onoga što je rekla Ana i o čemu je govorila Ana. Ja ne mislim da je naš posao, makoliko to bilo teško i makoliko to i mnogi od vas osjećali, da govorimo o sebi. Naše je da čujemo i slušamo vas, da se bavimo vašim, a ne svojim problemima. Pre nego što sam došao u ovu halu, obišao sam dva sela, Blato i Kostolu, nedaleko od Pirota. Razgovarao sa ljudima, video kakve su im potrebe. Ovde je potrebno novi dom da se izgradi, ne traže mnogo novca, imaju dosta dobrih majstora u selu. U Kostolu je potrebno više puteva da se izgradi, ali sam tu upoznao jednu divnu porodicu Srbina iz Beograda koji 30 godina žive u Parizu. Pavle Kovačević mu ime, posle 30 godina tamo je upoznali svoju suprugu koja sa Srbijom nikakve veze nema, Andreju. I došli su u Krupanj da žive i zajedno sa svoje dvoje dece, Mateom i Melinom, danas su građani Pirota i ne nameravaju da napuste Pirot, naprotiv. On će da napravi svoj muzički studio ovde u centru Pirota i zauvek postaje i ostaje Piroćanac i građana Srbije i on i dece. Ovo sam ispričao zato što sam i kod njega i kod njegove supruge video ogromnu ljubav prema našoj zemlji. Jednu čudesnu energiju kako naša Srbija može da ponudi. I ovaj istok naše zemlje za koji mnogi ljudi ne znaju koliko je lep, koliko je prelep ovaj deo Srbije. Valjda nismo u ono vreme komunističko često ni išli na istok Srbije, ja sam to tek pre 25-6 godina počeo da upoznajem ovaj deo naše zemlje, da shvatim kako nam je i koliko nam je zemlja lepa i kakve divne ljude ima. A ljudi su u stvari naša najveća snaga. I za razliku od Ane koje sam beskrajno zahvalan i na ljudskoj odanosti, požrtvovanosti, marljivosti, na svemu što je radila za Srbiju u prethodnih i 7 i više godina, ja bih da govorim i o platama i o penzijama. Onome što je ljudima život i vama u Pirotu, a da vidite da pomalo znam i o Babušnici, Belu Palanku, Gorane, uradit ćemo ono što si tražio, nemoj više ništa da tražiš. Samo da zna, svaka tri dana, pa otiđite sad, pošto mi se smeješ, otiđite sad u Belu Palanku da vidite kako škola izgleda. Takvu školu imamo još u Sjenici, sad i to ovo novo za koju smo dali 12-13 miliona evra, nema takve škole u Beogradu. Pošto ljudi misle da je to sve zaostalo i da se ništa nije promenilo, pa mnogo toga se promenilo. Babušnici, video sam da tražite sportsku halu, jer je Babušnica jedina koja nema sportsku halu. Ovde su sa nama i velike sportske legende.
velike sportske legende i ja ću sve njih da zamolim da budu angažovani uz našeg ministra i uz sve druge da obezbedimo sportsku halu za Babušnicu, da Babušnica jedan put dobije ono što je decenijama sanjala. Istovremeno, znam bez papira da je potrebna rekonstrukcija i škole Vuk Karadžić u Babušnici, pa ćemo da uradimo. Ne može Babušnica da zaostaje, već mora velikim i krupnim koracima da grabi napred. Ali ono što je za mene važno, baš kad pominjem u Babušnicu, u Dimitrovgradu sam razumeo vladice od malograničnih prelaza do Čista Srbija projekata, pošto mislim da smo dosta uradili. Nemojte da zaboravite da Niš-Dimitrovgrad upravo kreće izgradnja pruge koja će ići 120 km na sat, koja će značiti fantastičnu vezu i Pirota i Dimitrovgrada, kako sa Sofijom, naravno sa Beogradom, Nišom i Beogradom. Ono što vas molim, dragi prijatelji, to je da samo znate koliko to sve košta, koliki je to novac. A da budemo sasvim fair, kad smo prolazili kroz Sićevačku klisuru i uvijek dolazili u Pirot, sećaš se, Vladane, toga? 100 puta obećavali svi autoputeve. Ja mislim da 30 godina nije bilo političara koji je ušao u Pirot, a nije rekao bit će vam autoput. Mi smo ga zajedno napravili. Vi ljudi odavde iz ovog kraja, mi ljudi iz Srbije, naše Srbije, napravili smo to zajedno. I nastavit ćemo da radimo i gradimo interkonektore sa Bugarskom i mnoge druge stvari. I znam šta je ovde najvažnije. Najvažnije je naći, iako mi na listi to ne piše tako, najvažnije je naći strateškog partnera za Tigar AD i to ćemo da uradimo. Najvažnije je dovesti još nekog investitora i u Belu Palanku, i u Dimitrovgrad, i u Babušnicu. I sad, na listi za Pirot, jer ja znam, niste vi ovde došli da slušate o mojim mukama i problemima, nego hoćemo li mi moći da rešavamo vaše. Dakle, suština je u sledećem. Stavili su mi ulica Srpskih vladara, stavili su mi Trg Republike u Pirotu, stavili su mi, mora da se doda tobogan na ove bazene, jer fali tobogan od 423.000 €. Da vidite da sam i te detalje zapazio. Onda su rekli, mora da se premesti, izmesti autobuska stanica, da se napravi da bude moderna, milioner. A negde su zakukuljili i zamumuljili nešto što je za mene najvažnije, kao i za Babušnicu, ovaj mamograf. A to je nova zgrada hitne pomoći, da ljudi u Pirotu mogu da dobiju najmoderniju stanicu hitne pomoći, da uvek u svakom trenutku može da pomogne, da se sačuva zdravlje naših dece i našim najstarijim. A ove projekte, radit ćemo ih sve. Pirot je jedna prelepa čaršija, ima dobru fabriku, veliku, ali potrebno je još investitora, još ulaganja u turizam, još više Bugara da privučemo. Vole ljudi da dođu u Srbiju da potroše pare, dobrodošli, hvala im, da im obezbedimo da ima više mesta gde će da potroše pare i da uživaju ovde, vi da zaradite još više i da živite još lakše i bolje. Ali ćemo ovu hitnu pomoć odmah da krenemo da radimo i gradimo. U Babušnicu mamograf stiže za koji dan? 26. ili 27. novembra i Babušnica dobija mamograf zato što hoću da svaka majka, svaka žena, svaka supruga, svaka sestra, svačija ćerka može da ode, može da se pregleda i da vidi ima li promjene u organizmu, da može da bude lečeno na vreme, da ne mora da ide u Pirot, da ne mora da ide u Niš, da ne mora da ide u Beograd, da to može u svojoj Babušnici da proveri. I u svakoj drugoj opštini, i u svakom drugom mjestu naše Srbije. I da jednom sa tim završimo. Jer mi nemamo ničeg prečeg i nikog prečeg i nikoga važnijeg od naše dece i od naših žena. Žene su nam stup porodica, žene su nam stup Srbije, žene su one koje gaje i čuvaju decu. Žene su one koje moramo da uradimo sve, da budu zdravi, da imaju priliku da se leče, baš tamo gde žive,
a ne da se potrucaju od nevina do nedraga po listama čekanja i svemu drugom. I to je najvažniji zadatak za sledeću vladu, a mi ćemo i pre toga mnogo toga uraditi. Kad govorimo o platama i penzijama, ne znam da li znate, prosečna plata u Pirotu pre 11 godina bila je tačno 333 evra. Danas nisam zadovoljan, ali prosečna plata u Pirotu je 688 evra. Svido Vasiću, kako sam zapamtio svaki broj. E, ali sad tu ima problem. Tu znači da jedan deo ima i mnogo veće plate od toga, a da nam dobar deo naroda ima značajno ispod tih 688. E, zato nam je potrebno novih dodatnih investicija. Zato nam je potrebno još novca ovde da donesemo iz Beograda, da pokažemo da je ovo jednako Srbija koliko i Beograd, jer uvek sam to mislio i uvek sam u to verovao. Taman onoliko koliko su Beograd i Novi Sad, Srbija, isto koliko su i Pirot i Babušnica i Bela Palanka i Dimitrovgrad i Niš i svako drugo mesto u našoj zemlji. A mi ćemo morati više da ulažemo u ona mesta koja su siromašnija, u kojima se teže živi, a ne u ona u kojima se najbogatije i najlakše. U Beogradu je nego ikada! Hoće odavde tri puta!